Zadovoljstvo mi je da vas obavestim da su svi predviđeni radovi na merno-regulacionom bloku završeni. Uspešno su ugrađeni merači protoka, hlora, mutnoće i četvrti merač temperature. Takođe, uspešno su završeni i zamena ventila DN600 kao i pokvarenog ili ventila DN1000. To je bila najvažnija akcija u jučerašnjem danu. Svi ventili su isprobani, oni redovno funkcionišu i pušteni su u rad. Takođe, uporedna akcija ispirane magistralnog cevovoda u toku jučerašnjeg dana je završena na celokupne 4 deonice, od fabrike vode u Majdevu do Lipovca, tako da u toku jučerašnje večeri sva sela Šogolj, Šavrane, Stepoš su već dobili vodu. Ja moram još jednom da se zahvalim svim našim sugrađanima na strpljenju i da ih jednom podsjetim na veliku neophodnost ovih radova. Ovim radovima je završen najvažniji sistem merno-regulacioni blok u Lipovcu, to je najvažniji objekat u vodovodu Kruševac. Na taj način ćemo mi dobiti jednu stabilnost u proizvodnji vode u Majdevu, stabilnost održavanja pritiska u celoj distributivnoj mreži, što će dovesti do smanjenja havarija, a samim tim i troškova u vodosnabdevanju. Takođe ćemo dobiti stabilnost u vodosnabdevanju ka Ćićevcu i Varvarinu. Neophodnost ispiranja magistralnog cevovoda je takođe ogleda se u tome da se na taj način dobija stabilnost u cevovodu koji se odražava direktno na kvalitet vode u distributivnoj mreži. Tako da su ovi radovi stvarno bili neophodni i još jednom se zahvaljujem svim našim sugrađanima na strpljenju, a takođe se zahvaljujem i svim kolegama i radnicima vodovoda koji su radili neprekidno skoro više od 16 sati dok se svi radovi na merno-regulacionom bloku nisu završili, dok svi ventili nisu bili isprobani i pušteni u funkciju, sve ekipe su bile na terenu. Voda će zvanično biti za piće kada Zavod za javno zdravlje da saopštenje da je voda hemijski i bakteriološki ispravna i da može da se koristi i za piće i za spremanje hrane. Jel možemo negde prognoziramo najbrže kada? Zakonske procedure kažu da je neophodno uzeti 3 uzastopna uzorka dnevno, znači da u najboljem slučaju četvrtak je dan koji mi očekujemo da će Zavod za javno zdravlje izaći zvanično sa saopštenjem da je voda ispravna i može se koristiti za piće.